70 godina se Linđo zaboravio sam. Kad su neki novi moderni plesovi, kad je došla modernizacija, naši su mladi išli van sela i Linđo je bilo zaboravljeno. Znači ovo je sad nakon rata, mi smo obnovili kuće i onda smo obnovili običaje. Mi smo stari onda htjeli pokazati sve ono što se zaboravilo, što se bilo bagateliziralo prošla vremena. I tako smo mi počeli njima pokazivali prve korake od malih, srednjih, do i ovih starijih koji nisu ili imali prilike ili nisu možda volili, onda danas su to sve zavolili.